نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. Hvala Allahu dželešanuhu, apsolutnom vladaru nebesa i zemlje, kome se pokoravaju na nebesima na zemlji, htjeli to ono ili ne. A zatim neka je salavat i salam našeg poslanike, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu i vrli ashabe. Kao što znate, draga braćo, mi smo govorili o Allahom poslaniku alaihi salamu kao milosti svjetovima. Danas ćemo, ako Bog da, govoriti o onome, odnosno o milosti onoga koji je poslao Muhammeda alaihi salama kao milost svjetovima. Mnogobrojni su ajeti i hadisi koji govore na ovu temu. Možda nama ovako najčešći ajet koji mi čujemo, koji govore o Allahu dželešanu milosti, jeste ajet iz sure Fatiha, gdje Allah dželešanu kaže: Estaizu billah, ar-Rahman-ir-Rahim, milostivi, samilosni. Allah dželešanu, draga braćo, je onaj koji od svih milostivi najmilostiviji, čija milost nadilazi njegovu srdžbu. Na samom početku želim spomenuti jedan ovako interesantan hadis koji bilježi imam Muslim u svom sahihu, a koji prenosi poznat Ebu Hureyre, u kojem Allahu poslanik alejhi selam rekao da Allah dželešanu ima 100 milosti, odnosno 100% milosti. I da je samo jednu milost, odnosno 1% svoje milosti spustio na dunjaluk, na zemlju. I sa tom milosti se koriste i ljudi, i džini, i životinje, i insekti. Svi stanovnici dunjaluka koriste tu jednu milost koju Allah dželešanu spustio na dunjaluk. I to ona ljubav, životinje prema njenom mladunčetu ili roditelja prema svome djetetu i djeteta prema roditelju. A onih 99 milosti, odnosno procenata milosti, je Allah dželešanu ostavio za sudnji dan da se smiluje svojim robovima. Zamislite, draga braćo, samo jedna milost je na dunjaluku i tu mi svi koristimo. Ne samo ljudi, nego sva stvorenja. A 99 Allah dželešanu čuva za sudnji dan da se smiluje svojim robovima. Mislim da je na jedan ovako slikovit način to lijepo opisao Allahov poslanik alejhi selam, kada je jedne prilike u predaji koju bilježi imam i Buharija, koju prenosi Hazreti Omer, da je jedne prilike kada se desila jedna bitka, pa nakon bitke su dovođeni zarobljenici Allahovom poslaniku, među kojima je se zadesila jedna žena. Međutim, ta je žena izgubila svoje dijete na bojnom polju. I bez obzira što je vode kao zarobljenika, što je njena sudbina neizvjesna, ona i dalje traži svoje dijete na bojnom polju. Ne mareći to što je zarobljena, što se njena sudbina ne zna, I kada je našla svoje dijete, uzela je ga u naručje i privela u svoja prsa. I ashabi koji su to gledali, posmatrali taj prizor, Allahov poslanik alejhi selam koristi tu priliku i obraća se ashabima i kaže: šta mislite, bi li ova majka bacila svoje dijete u vatru?
odgovaraju svakako, da ne bi Allahov poslanić, jel? Allahov poslanik, ali salam, tada kaže ashabima, Allah dželešanu je milostiviji prema svojim robovima, više nego što je ova majka milostiva prema svome djetetu. Allah dželešanu je milostiviji prema svojim robovima više nego njihovi roditelji. Zbog toga jedan islamski učenjak rekao, kada bi mi ponudili da na sudnjem danu Allah da mi sudi moja majka, da mi vaga dobra i loša djela moja majka i da mi donese presudu, ja bi, kaže, tražio da to učini gospodar svetova Allah dželešanu, jer je on milostiviji prema meni od moje majke. I ono što je važno, draga braćo, ono što trebamo stalno da imamo na umu, da imamo lijepo mišljenje o Allahu dželešanu. Jer Allah dželešanu uistinu jest takav. Da imamo lijepo mišljenje prema Allahu dželešanu. Prije svega iz jednog razloga koji se spominje u hadisu koji prenosi Ebu Hureyre, da Allahov poslanik alejhi selam rekao da Allah dželešanu će se ophoditi prema svojim robovima onako kako imaju mišljenje o svom gospodaru. Allah dželešanu će se ophoditi prema čovjeku onako kako čovjek ima mišljenje o Allahu dželešanu. Zbog toga je važno da se čovjek nada Allahu dželešanu milosti. Da se nade, da očekuje da mu Allah dželešanu usliši njegove dove, da mu Allah dželešanu oprosti njegove grije na sudnjem danu. I zaista je ovako interesantan primjer koji se veže za sudnji dan. Naime, nakon što dva čovjeka određeni period provedu u džehennemu, kao što se spominje u jednom rivajetu, Allah dželešanu će ih izvaditi iz džehennema. Znači, presuđeno, otišli u džehennem zbog svojih loših dijela. Pa i Allah dželešanu izvodi iz džehennema, pa ih pita, kakav je džehennem? On kažu, gospodar, ne postoji riječ koja može opisati džehennemske tegobe i njegove kazne. Nema ništa gore, ne postoji od džehennema. Pa im Allah dželešanu tada uzvrća i kaže, to je ono što su vaše ruke zaslužile, to je ono što ste vi radili, pa je nagrada za to takva. A kaže, ja nikom od svojih robova ne činim nepravdu. Kaže, vrati se u džehennem. I kaže, jedan od one dvojice će, kaže, uzeti svoje okove i počet će da trči prema džehennemu, da se vrati u džehennem. A ovaj drugi će ostati da stoji pred Allahom. Pa će Allah dželešanu upitati onoga koji trči u džehennem da se vrati. Reče, robe moj, zašto žuriš u džehennem? Ako je takav, kakav si malo prije rekao. Pa kaže, gospodaru moj, čitav svoj život sam bio tebi nepokoran na dunjaluku. Nisam ispunio ni jednu tvoju naredbu na dunjaluku. Pa sam u ovome vidio priliku da ti budem pokoran. Pa zato žurim u džehennem. Pa ćemo Allah dželešanu od tih riječi oprostiti i uvesti ga u džennet. Pa će onda se obratiti onome koji stoji ispred njega. I reće, robe moj, zašto ti stojiš, šta ti čekaš? A on će reći, gospodaru, ne mogu da vjerujem da ćeš, nakon što si me izveo sad iz džehennema, ponovo njega vratiti. Pa će Allah dželešanu zbog tih riječi i tomu čovjeku oprostiti i njega uvesti u džennet. Dakle, nikad, draga braćo, ne trebamo gubiti nadu Allahu dželešanu milosti. Jer Allah dželešanu mu je milostiviji i najmilostiviji. Samo u njegovu se milost možemo da pouzdamo. Na taj način trebamo da žudimo Allahom dželešanu milosti. Trebamo da žudimo pokornosti Allahu dželešanu. Zašto? Pazite, draga braćo, Allah dželešanu je, kao što vidimo, milosti. Allah dželešanu želi da nam oprosti. Ne želi Allah dželešanu da nas kazni. Ne želi Allah dželešanu da nas kazni. Jer Allah dželešanu, vidimo mi sami po sebi, činimo razne grijehe. Ali Allah dželešanu čak sakriva te naše grijehe na dunjaluku da ljudi ne saznaju za tu našu sramotu. Jer Allah dželešanu hoće da nam oprosti. Želi da nam oprosti. Ali nemojte, draga braćo, da ova milost Allah dželešanu bude razlogom naše nepokornosti Allahu dželešanu. Nego naprotiv, neka bude razlogom pokornosti Allahu dželešanu. Da nešto radimo od pokornosti Allahu dželešanu. Ono što će doprinijeti nam se Allah dželešanu smiluje. Jer pazite, draga braćo,
Sutra da nas Allah dželešanu proživi na sudnjem danu. I da nam se obrati i kaže, robe moj, ja sam milostiv, hoću da te oprostim. Pa daj mi jedan razlog zašto da se smilujem. Imamo šta? Sutra da kažem, eto Allah moj, radio sam taj ibadet redovno, nisam ga preskakao, trudio sam se da izvršavam tvoj naredbu. Jel imamo to? Pazite, ja često navedem primjer svoj, budući da sam radio određen broj godina u prosvjeti. Pa ono, djeca izađu da odgovaraju. Pa ti ga pitaš prvo pitanje, pa on ne zna. Pa ti drugo pitanje, pa on ne zna. Pa ti treće pitanje, pa on ne zna. I onda meni žao da mu dadim negativnu ocenu. Pa ja kažem, sine dragi, ma ništa da znaš. Da šta bilo, reci, ma ništa da znaš na ovu temu. Pa on ako šta bilo kaže, ajde. Allahu dželešanu ništa nije ravno. Ali sutra da nam se Allah obrati i kaže, robe moj, ima li šta da si radio od obožavanja od ibadeta prema meni? Ima li šta? Zbog toga, draga braćo, trebamo uzeti jedno dobro djelo. Onaj ko ne klanja redovnu džumu, da kaže, od sad ću klanjati redovnu džumu. Pa sutra pred Allah, kad stignem, da kažem, ja Rabi, trudio sam se da svaku džumu klanjam, kad god sam mogao. Ili uzeti sabah, pa kažem, ja Rabi, svaki sabah sam ujutro klanjao. Nikad nisam izostao. Postio sam svaki mjesec Ramazan i tako dalje. Te na taj način da steknemo Allahu dželešanu milost, odnosno da se steknemo dženneta spas od džehennemske kazni. Jer ne znamo zbog čega nam se Allah dželešanu, draga braćo, može snimati. I zbog neke male stvari. Tamo se spominje također jedna interesantna predava u jednom rivajetu, gdje stoji da će doći čovjek na sudnji dan, pa će mu se vagati dobra i loša djela. Dobra i loša djela. Pa će mu prevagati loša djela. Pa će mu se Allah dželešanu obratiti i reći, robe moj, uđi u džennet zbog svojih djela. Ali on je loša u prevagnu. Pa ću reći, gospodaru, kako loši? Kako zbog dobrih? Gdje su ta dobra djela? Kad su loša djela prevagnula, pa ću Allah dželešanu se tada odgovoriti i reći, robe moj, te noći si ustao i nisi mogao da spavaš, pa si se prevrtao. Pa si u jednom momentu rekao 3 puta Allah, Allah, Allah. Pa si kaže, utonuo u san. Ali kaže, ja sam onaj koji ne spava i ne zaboravlja. I kaže, zbog toga te opraštam i vodim te u džennet. Dakle, samo jednom rekao Allah, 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 3 puta iskreno, jel? I to biva razlogom nam se Allah dželešanu smiluje. I na kraju, draga braćo, ću spomenuti jedan zaista ovako interesantan slučaj koji prenosi Ebu Hureyre, naime, koji govori o čovjeku koji će posljednji izaći iz džehennema. Naime, o čemu je riječ? Znači, ljudi će dolaziti da im se sudi. I bit će onih muslimana koji su imali dosta loših dijela, pa će zbog tih loših dijela ući u džehennem. I tamo će biti dok ne odrade svoju kaznu za sve postupke. Nakon čega će Allah dželešanu uvesti u džehennem. A ovaj hadis govori, ova predaja govori o čovjeku koji će zadnji izaći od muslimana iz džehennema. Dakle, koji će najviše biti u džehennemu, najduže će biti u džehennemu, zbog grija koje je činio. Pa tamo stoji u hadisu da će taj čovjek biti izložen džehennemskim patnjama, kazni. Pa će se obratiti Allahu dželešanu, molići ga, reći, gospodaru moj, žalići se na džehennemske tegobe, govoreći, džehennem me je spalio, njegov dim me guši, žalit će se na tu kaznu. Pa će reći, gospodaru, samo skloni vatru od moga lica, spasi me džehennema samo. Pa će mu se Allah dželešanu obratiti i reći, kaže, mislim, robe moj, ako ti to udovoljim tvojoj želji, da ćeš ti još nešto drugo kasnije željeti. Pa će on reći, tako mi tvoje veličine, gospodaru. Neću više ništa tražiti od tebe, sam me spasi od džehennema. Pa će Allah dželešanu spasti do džehennema. Pa će tada ponovo kada bude spašen od džehennema, taj čovjek će se obratiti Allahu dželešanu i reći, gospodaru moj. Kaže, makar me primakni, kaže, džennetskim kapijama.
Samo kapijama me dženeckim primakli. Pa ćemo Allah Đelešanu reći, pa robe moj, zar nisi rekao da nećeš tražiti ništa osim da te spasim od džehennemske vatri? Teško tebi, sina Ademov, kako si nezahvalan. A on će i dalje moliti Allah Đelešanu da ga primakne džennetskim kapijama, pa će ga Allah Đelešanu, nakon što da obećanje, Allah Đelešanu da više neće ništa tražiti, Allah Đelešanu će mu ispuniti u njegovu molbu, pa će ga primaknuti džennetskim kapijama. Pa će on jedan izvestan vremenski period šutiti. Ali kad vidi šta je u džennetu, kakva je nagrada u džennetu, neće moći više da se strpi pa će reći gospodaru moj, uvedi me u džennet. Pa će mu Allah Đelešanu obratiti i reći, robe moj, zar nisi obećao da nećeš više ništa tražiti posle onoga? Kako si samo nezahvalan sin Adem? A on kaže, gospodaru, nemoj me učiniti od onih koji će biti najjadnija stvorenja, najžalosniji od tvojih stvorenja. Uvedi me u džennet. Pa će i dalje nastaviti da moli Allah Đelešanu. Pa će ga Allah Đelešanu uvesti u džennet. I kao što stoji u predaji, dat će mu kao nagradu, kao 10 puta kao što je dunjaluk. Ispunit će mu sve njegove želje i dat mu više od toga posljednjem čovjeku koji će ući u džennet. Da budemo slobodni pa da kažemo, to je čovjek sa najmanjom nagradom u džennetu. 10 puta koliko je dunjaluk, draga braćo. Zato, dragi brate, nemoj dopustiti da te ovaj dunjaluk zavede, da ne razmišljaš o gospodaru svjetova. Da te ovaj život prođe onako, da nemaš nijedan ibadet koji si činio prema Allahu Đelešanu, zbog Allaha Đelešanu isključivo. Pa ja molim Allah Đelešanu da nas učini od onih kojima će se Allah Đelešanu smilovati, primiti njegova djela i uvesti u džennet.